sad što bi se rekao korpis delikti, jeli, da vidimo šta smo to radili. Dođi, slobodno sneši. Znači, rekla si mi, sviramo po ažici, jako je bitno da ti ne bude ovako gudalo, da ne bude ovako gudalo, ako ovdje sviramo, to će ljak, ako ovdje sviramo, bez veze, a ovdje vidi, lep ton ima Irina, jel možemo sad zajedno, tri i četiri, lavić, aca, plaši se komarca, lavica, ankica, njegova drugarica. Irina, svaka ti čast. Bravo, devojko moja, završila si. Sad ćemo ovo da učimo sa jednom od tvojih drugarica, a ti si naučila prva i sve čestitke ljubavi. Sad ti meni kažeš hvala. Hvala. Hvala, molim, i drugi put. Ćao, lepoto. Ćao.